Hajde unutra. Hajde. Čekaj da dignu glave sada. Hajde. Gleda ona kako je dobra, ta bijela tamo, gledaj. E tako i sad tu nekako uvati. Gledaš se šepuri. Gledaj kako ova dobra. Ova? Pa da, vidiš kako je kratko prebačeno, vidiš? Da. Gledaj. Evo sad. Eto ga. I ovu. Što se gureju. Dobro je. Dobro je. Daj tebe malo da vidimo, tu uvatimo. A? I tebe da vidimo. Nemoj. Tako je da ovaj... Tamo da vidimo. A ćeš kod ovih drugih? A još si ih pustio, a? Nemoj, ne valja kad tako ide. Dobro.